Premijerka Ana Brnabić ne izlučuje mogućnost da država večeras uvede drastičnije najteže mere za sprečavanje širenja koronavirusa. Ona je dodala da veliki broj građana juče nije ozbiljno shvatio preporuke i mere vlade i dodala da deluje da je situacija danas bolja, ali da to nije ni približno dovoljno dobro. Ne isključuje mogućnost da ćemo večeras ipak doneti odluku za drastičnije najteže mere, posebno za starije sugrađane, rekla je Brnabić. Ona je navela da će danas popodne imati sastanak sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, sastanak sa političkim partijama i pokretima iz opozicije, kao i sastanak oba krizna štaba, nakon čega će se obratiti javnosti. Ona je navela da se situacija povodom koronavirusa u Srbiji komplikuje. Kako je navela, potvrđeno je da je 65 osoba zaraženo virusom. Brnabić kaže da je 31 osoba na kućnoj izolaciji, dok su ostali na bolničkom lečenju. Većina je stabilno, dok su 4 osobe na respiratoru. Mi smo ovih dana imali slučaj da je preko 50% ljudi u samoizolaciji, a sada je 48% ljudi na kućnom lečenju, istakla je Brnabić.